Nađa je imala sve, dobar posao, voljenog muža i dobro zdravlje. Onda joj je komšija doneo pitu od višnje i njen život se raspao za 3 meseca. Ovo nije obična priča. Ovo nije horor film. Ovo se dogodilo Nađi, a možda se događa baš vama. Ostanite sa nama do kraja jer otkrivamo kako da prepoznate prvi signal opasnosti pre nego što bude kasno. Koji su to jezivi skriveni mehanizmi koji pokazuju kako nezvani gosti i na izgled dobronamerne komšije mogu da preuzmu kontrolu nad vašom sudbinom i ko je zapravo osoba koja živi vrata do vaših. Lajkujte ako ste osetili neobjašnjiv umor posle susreta sa nekim i podelite ovo sa prijateljima koji možda ne znaju da su u opasnosti. U komentarima napišite da li ste nekada osetili da vam neko u vašoj blizini oduzima životnu energiju, da nakon što vidite tu osobu ili porazgovarate sa njom, naglo osetite promenu raspoloženja i pad energije. Šokantna svedočanstva i izveštaji koji se šire medijskim prostorom otvaraju pitanje koje ledi krv u venama. Koliko zapravo poznajemo ljude koji žive u našoj blizini? U svetu u kom smo naučeni da budemo ljubazni, saosećajni i otvoreni prema onima u našem okruženju, priča o nadeždi dolazi kao zastrašujuće upozorenje. Nađa je bila žena koja je imala apsolutno sve što se smatra definicijom stabilnog i srećnog života. U svojoj 34. godini radila je kao uspešan računovođa u jednoj uglednoj građevinskoj firmi. Imala je voljenog muža Nešu koji je zarađivao pristojnu platu kao građevinski predradnik i predivnu 5-godišnju ćerkicu Alisu. Živeli su u novoj zgradi na periferiji grada, u prostranom dvosobnom stanu sa prelepim pogledom na lokalni park. Njihov svakodnevni život tekao je potpuno glatko, bez ijednog vidljivog problema. Nađa je vodila računa o kućnom budžetu, pažljivo štedela za porodične odmore, dok je mala Alisa provodila mirne večeri crtajući mačke akvarelima. Ipak sve se dramatično promenilo u samo 3 meseca, a sve je počelo prema rečima očevidaca i prenošenju medija. Pod kraj avgusta, kada je u njihov život ušetala komšinica Zinaida. Zina se uselila u njihovu zgradu još u junu. Radilo se o sitnoj, smežuranoj ženi od oko 55 godina, sa večnim osmehom na licu i izuzetno blagim glasom. Predstavila se jednostavno kao Zina, odbijajući formalnost i srednje ime. Kako prenosi izvori bliski porodici, Zina je već prvog dana donela teglu džema za useljenje, ostavljajući utisak tople, usamljene starije gospođe koja samo traži malo ljudske blizine. Nađa je u tom trenutku verovala da je imala sreće sa komšilukom, smatrajući Zinu osobom koja unosi toplinu. Međutim, ubrzo se razvio obrazac koji je u početku delovao potpuno bezazleno, ali je kasnije razotkriven kao prva faza nečega mnogo mračnijeg. Jednoga dana Nađa se probudila u 4 ujutru jer nije mogla da diše. Nije astma, nije prehlada. Vazduh je samo bio težak, kao da joj je neko stavio vreću peska na grudi. Sedela je u krevetu i slušala. Njen muž je spavao. Napolju je tiho padala kiša. Sve je bilo kao i obično, ali u njoj se nastanio osjećaj koji nije mogla da objasni rečima. Kao da je nešto curilo iz nje, polako, kap po kap. Ali krenimo redom. Pre samo 6 meseci sve bi ovo bilo nezamislivo. Upravo to, osjetila sam to, a onda se sve raspalo.
Sve je počelo, ako se dobro sećam, krajem avgusta, kada je Zina donela pitu iz susednog stana. Postoje ljudi koji te jednostavno ugreju. Zina je često dolazila, ponekad po so, ponekad po šibice, ponekad da pozajmi peglu za veče. Nađa nikada nije odbila. Ko bi ikada? Čovek se tek uselio i još se nije smestio. To je bilo normalno. Onda je Zina počela tek tako da svraća. Na čaj, da ćaska. Nađa je čak bila srećna, jer nije imala prijatelja u blizini, a evo jedne prave osobe u blizini i očigledno pametne. Zina je pitala za posao, za Alisu, za njene planove. Pažljivo je slušala, klimajući glavom. Rekla je, tako si sjajna, Nađa, sve je u redu sa tobom. I Nađa je procvetala na ove reči, ne primećujući ništa čudno. Ali desilo se nešto čudno. Tek kasnije, retrospektivno, sve je to složila u jednu sliku, kao mozaik od fragmenata. Prvi fragment. Zina je uvek tražila nešto od kuće. So, šećer, konac, kesicu čaja, maramu samo na minut da trčim do prodavnice. Džemper, dok ne operem svoj. Sitnice. Ali bilo je mnogo sitnica i nije ih uvek vraćala. Nađi je bilo neprijatno da je podsjeća. Drugi fragment, posle svake Zinine posete, Nađa se osjećala loše. Pripisivala je to umoru, vremenu, nedostatku vitamina, bilo čemu, ali obrazac je bio nepokolebljiv. Zina je otišla, a Nađa je otišla u krevet. Treći fragment. Alisa nije volela Zinu. Deca osjećaju stvari. Petogodišnjakinja je sakrila svoje crteže kada je komšinica došla. I jednoga dana je rekla, mama, ona te gleda kao da je gladna. Nađa se tada nasmejala. Uzalud. Krajem avgusta Zina je donela pitu od višnje, lepu, rumenu, sa rešetkastom korom. Rekla je, ovo je za tebe, Nađa, zaslužila si. I posebno ju je pogledala. Nađa ju je uzela i zahvalila joj se. Te večeri ona i Neša su pojeli pola, a ostatak su ostavili Alisi za jutro. Pita je bila ukusna, slatka, sa blagom gorčinom. Sledećeg dana Nađa je otpuštena. Ne, nije to. Nisu me otpustili. Otpustili su me. Kompanija je izgubila veliku porudžbinu i počele su optimizacije. Nađa je prva pala pod nož. 8 godina rada, nijedna opomena, besprekorna reputacija. Ništa nije pomoglo. Došla je kući i sela u kuhinju. Nije plakala, samo je sedela tamo i izurila u ostatke pite na tanjiru. Sok od višnje se upio u beli porcelan i izgledao je kao mrlja od krvi. Neša je rekao, u redu je, naći ćeš nekog drugog, dešava se kriza. Ali Nađa nije našla drugi posao. U septembru je poslala 23 biografije, nijedan odgovor, nijedan jedini. Išla je na intervjue i svaki put bi nešto krenulo po zlu. Zakasnila bi jer bi se autobus pokvario. Pogrešila bi adresu, zaboravljala bi dokumenta. Bilo je kao da neko preuređuje scenu ispred nje, pretvarajući svaku priliku u ćorsokak. U oktobru se Alisa razbolela. Prvo prehlada, zatim bronhitis, pa upala pluća. 3 nedelje u bolnici. Nađa je spavala na stolici pored krevetića i slušala ćerku kako hripće u snu. Lekari su rekli da joj je telo oslabljeno, iz nekog nepoznatog razloga. Devojčica je bila zdrava i dobro se hranila, a njen imunni sistem je bio kao kod starice. Nađa je izgubila 7 kilograma za mjesec dana, a Zina je stalno dolazila. Donosila je supu, ponudila se da čuva Alisu kada se vrati iz bolnice, postavljala je pitanja, saosećala je i svaki put je ponela nešto.
kašičicu meda, maramicu, par dečijih hulahopki za svoju nećaku. U novembru Neša je počeo da ima problema na poslu. Njegov tim je propuštao rokove, a menadžment mu je odbijao platu. Onda se posvađao sa partnerkom. Onda su ga nijotkuda počeli da bole leđa, pa je proveo 2 nedelje pogrbljen i ljut. Kod kuće je postalo tiho i teško. On i Nađa jedva da su razgovarali. Ne zato što su se svađali, jednostavno nisu imali energije, za reči, za naklonost, za bilo šta. U decembru se Nađa pogledala u ogledalo i nije prepoznala sebe. Seda žena sa tamnim krugovima ispod očiju i tupim pogledom zurila je iz ogledala. Njena kosa koja je nekada blistala, visila je kao kudelja. Njena koža je postala bleda. Imala je 34 godine, ali je izgledala kao da ima 45. I nije bio nedostatak sna, nije bio stres. Bilo je nešto dublje. Stajala je ispred ogledala i odjednom se setila bakinih reči. Živela je u selu i umrla kada je Nađa imala 12 godina, ali je često govorila određene stvari. Nikada ne dajte so od kuće nakon zalaska sunca i ne uzimajte hranu od zavisnika. Baka je verovala u takve stvari. Nađa nije. Ona je bila moderna osoba sa višim obrazovanjem i hipotekom. Kakva sujeverja, kakvi lopovi, to su gluposti. Ali ova glupost mi nije izlazila iz glave. U januaru se dogodilo nešto što je sve promenilo. Nađa je svratila kod Zine. Bila je to rutinska poseta. Da vrati lonac u kojem je donela supu. Zina je otvorila vrata, pustila je u hodnik i otišla u kuhinju da stavi kuvalo. Nađa je slučajno zavirila u sobu. Vrata su bila odškrinuta. Na podu, u uglu, iza ormara stajao je poslužavnik. Na poslužavniku su ležale stvari. Nađine stvari. Šal, marama, alistina šnala za kosu, par dečijih čarapa, kalem konca, a u sredini, na beloj tkanini, stajala je mala voštana figura. Gruba i iskrivljena, bezlika, ali sa pramenom kose vezanim za nju. Nađina kosa. Prepoznala je po boji, svetlo smeđa sa naznakom crvenila na vrhovima. Samo je ona imala takvu kosu. Sve u njoj se raspalo. Nije vrisnula, nije se onesvestila. Tiho je zatvorila vrata i vratila se u hodnik. Kada je Zina izašla sa čajnikom, Nađa se osmehnula i rekla da žuri. Hvala, sljedeći put. Kod kuće je zaključala vrata sa obe brave, sela na pod u hodniku i sedela tamo sat vremena. Ruke su joj se tresle, misli su joj bile pomešane. Pokušavala je da pronađe racionalno objašnjenje. Možda je Zina samo skupljala tuđe stvari, možda je bila usamljena i čudna, možda je voštana figura bila neka vrsta hobija. Ali kosa, odakle joj Nađina kosa? Onda se setila. U septembru Zina je očešljala kosu. Da, tačno, Nađa se žalila na glavobolju, a Zina je rekla, dozvoli mi da ti očešljam kosu. Moja baka je uvek tako radila, pomaže. I očešljala ju je, svojim češljem, a onda je češelj ponela kući. Nađa tada nije obraćala pažnju na to. Sada je počela da traži informacije. Ne u ezoteričnim knjigama, već od ljudi. Pozvala je majčinu sestru, tetku, koja je živela u selu i poznavala stare običaje. Tetka Vera je slušala, a zatim je dugo zaćutala. Nađa, rekla je konačno, to je lopov. Jesi li čula za tako nešto? Nađa nije čula. Tetka Vera je objasnila. Kradljivac sreće nije kletva u tradicionalnom smislu. Kletva se razbija, ali kradljivac sreće privlači. Osoba koja je stavlja vezuje tuđu životnu snagu za sebe, kroz stvari, kroz hranu,
kroz kosu, nokte, lične predmete. Ne oduzima zdravlje, već samu suštinu. Sreću, energiju, volju za životom i prisvaja je. Pazi, rekla je tetka Vera. Sve ti se raspalo, ali kako je ona? Nađa je razmišljala o tome. Bilo je istina. Zina se promenila tih meseci. Procvetala je, počela da se oblači svetlije. Kupovala je novi nameštaj. Rekla joj je da je našla posao sa skraćenim radnim vremenom, da joj se zdravlje poboljšalo, pa čak izgleda mlađe. Nađa je tada bila srećna zbog nje iskreno, a sada je ova iskrenost razbolela. Šta da radim, pitala je Nađa. Prvo prestani da joj daješ bilo šta od kuće, ni mrvicu, ni končić. Drugo, uzmi svoje stvari, ako možeš. Treće, dođi kod mene, znam šta da radim. Nađa se spremila dan ranije, a rekla je mužu da ide kod tetke za vikend, samo da se opusti. Nije se svađao, ni sam nije bio raspoložen za razgovor. Tetka Vera je živela nedaleko u malom gradu. Njena kuća je bila stara, sa peći i ikonama u uglu. Kada je Nađa ušla, tetka Vera ju je pogledala i odmahnula glavom. Dugo to odugovlačiš. Još mjesec dana i morat ćeš u bolnicu. Nije je uplašila. Izjavila je nešto. Te večeri su seli za sto. Tetka Vera je iz ormara izvadila platnenu torbu. U njoj su bile biljke, kantarion, pelin, čičak. Upalila je sveću, ne crkvenu sveću, već običnu belu voštanu. Pažljivo slušaj, rekla je. Lopov se probija kroz vezivanje. Dok ima tvoje stvari, ona vuče. Moraš da prekineš konac, ali ne fizički. Ne bi provalila u njen stan, da bi ukrala svoj šal, zar ne? Nađa je klimnula glavom. Prekidaš drugačije, kroz vatru i kroz odbijanje. Vatra sagoreva vezu, odbijanje zatvara kanal. Tetka Vera je objasnila šta treba da se uradi. Bez teatralnosti, bez latinskih bajalica, bez bilo čega i bilo kakvih drugih gluposti. Sve je bilo jednostavno i ta jednostavnost je činila stvari još strašnije. Nađa je morala da ponese nešto svoje, bilo šta što je dugo nosila i na što je bila navikla. Najbolje je bilo nešto od donjeg rublja. Izabrala je pamučnu majicu u kojoj je spavala posljednje 2 godine. Te večeri, posle zalaska sunca, tetka Vera ju je izvela u dvorište. Zapalile su vatru u gvozdenom buretu. Baci to, rekla je tetka Vera, i dok gori, reci naglas. Uzimam nazad ono što je moje. Ne držim se onoga što nije moje. Ne odustajem od onoga što je moje. Nađa je bacila majicu u vatru. Plamen se neočekivano jako rasplamsao, iako je tkanina bila obična. Širio se čudan miris. Ne zagorele tkanine, već nečeg kiselog, poput sirćeta. Tetka Vera se namrštila. Bilo je čvrsto na mestu, ali sada se pomera. Nađa je ponovila reči 3 puta i glas joj je drhtao, ali je završila. Kada je majica izgorela, malo pepela je ostalo u buretu. Tetka Vera ga je sakupila u papirnu kesu. Rasprskaćeš to na njenom pragu, ne po tepihu, već ispod vrata, u pukotini, tako da neće primetiti i neće to očistiti. Onda je tetka Vera sačuvala čaj od bilja koji je izvukla iz kesice. Pi, 3 jutra dnevno, to je za tebe, a ne protiv nje. Potrebna ti je snaga da se zatvoriš. Sedeli su do ponoći, tetka Vera je ispričala priču o njenoj majci, Nađinoj baki, koja je celog života poznavala takve ljude i znala je kako da se zaštiti od njih. O komšinici u selu koja je pre 40 godina na sličan način iznudila mladu učiteljicu,
Za godinu dana ona je od lepotice postala starica. O tome kako lopov radi. To nije magija na način na koji je prikazuju u filmovima, objasnila je tetka Vera. To je pažnja, namera. Kada osoba svaki dan pomisli želim ono što ona ima i uzme svoje stvari da bi povezala tu misao sa nečim opipljivim. Ta stvar postaje most. Moć teče preko mosta. Staro je koliko i vreme. Nađa je slušala i prvi put posle nekoliko meseci osjetila je kao da duboko diše. A figurica, upitala je, voštana figurica sa mojom kosom. Tetka Vera je stisnula usne. Ovo više nije samo lopov, ovo je ozbiljnije. Ona nije slučajni lopov sreće. Ona zna šta radi. Možda je to naučila od majke, možda od nekog drugog, ali ona razume mehaniku. A šta je sa figuricom, pitala je. Figurica je sidro, održava vezu čak i kada ste daleko, čak i kada ne komunicirate. Sve dok je figurica netaknuta i tvoja kosa u njoj, ona vuče. Dakle, treba da uništimo figuricu. Idealno da, ali nećeš krasti od nje. Zato ćemo to uraditi drugačije. Preseći ćemo konac na tvojoj strani. Figurica će ostati, ali će biti prazna, kao telefon bez mreže. Sljedećeg dana tetka Vera je izvela još jedan ritual, jednostavniji. Uzela je crveni konac, vezala ga oko Nađinog levog zgloba i zavezala 7 čvorova. Za svaki čvor Nađa je imenovala šta želi da vrati. Zdravlje, rad, snagu, mir, ljubav svog muža, energiju svoje ćerke, radost. 7 čvorova, 7 reči. Nosite ga dok ne otpadne, rekla je tetka Vera. Ne skidaj ga sa ruke. Ne skidaj ga rukama. Kada se konac pokida i otpadne, znači da je sve zatvoreno. Nađa je otišla kući u nedelju uveče. U ponedeljak ujutru rasula je pepeo ispod Zininih vrata. Ruke su joj se tresle, ali je to uradila brzo. Niko nije video. A onda je počela da čeka. Prve nedelje se ništa nije promenilo, čak se i pogoršavalo. Ali se je ponovo počela da kašlje. Neša se ponovo posvađao na poslu. Nađa je u panici pozvala tetku Veru. To je povlačenje, odgovorila je mirno. Kada se otkineš, nastaje talas. Kao čep iz boce, prvo pena, pa normalna struja. Budi strpljiva. Nađa je izdržala. 9. dana Zina je pozvonila na vrata. Nađa je otvorila, a njena komšinica je stajala na pragu, držeći praznu teglu. Nađa, mogu li dobiti malo suncokretovog ulja? Zaboravila sam da kupim. A onda je Nađa prvi put rekla ne. Rekla je reč i to je bilo teže od svega drugog. Teže od neprospavanih noći, od bolnice, od otkaza, jer je Nađa bila dobra celog života, zgodna, brza. Izvini, Zina, nemam nijedan. Putar je bio na policiji za nje, ali Nađa je rekla ne i nije trepnula. Zina se osmehnula, ali bilo je drugačije. Ne toplo, već prilepljeno. Njene oči su ostale hladne. U redu onda, rekla je, dešava se. I otišla. Posle toga posete su prestale. Ne odmah. Zina je došla još 2 puta. Jednom po sodu bikarbonu, jednom po kese. Oba puta Nađa je odbila. Učtivo, ali odlučno. Zina nije došla 3. put. I nikada više nije došla. Nađa je počela da primećuje promene. Bile su male, gotovo neprimetne. Kao prvi znaci oslabljenja, ali se je prestala da kašlje. Tek tako, bez lekova. Neša se pomirio sa partnerom i dobio bonus. Nađa je pronašla pismo u pošti, bivši kolega joj je nudio mesto u njegovoj kompaniji sa platom 20% većom od prethodne. Otišla je na razgovor za posao i prvi put za 6 meseci sve je počelo glatko.
Nije bilo kašnjenja, nije bilo zaboravljenih dokumenata, nije bilo čudnih nezgoda. Razgovor je trajao 40 minuta. Zaposlena je istog dana. Te večeri stala je ispred ogledala i pogledala se. Krugovi ispod očiju su joj počeli da svetle, kosa je ponovo izgledala kao da sija, ili je bar tako želela da misli. U februaru je srela Zinu na ulazu u svoju zgradu. Nosila je torbe iz prodavnice. Nađa je nije videla 3 nedelje i bila je šokirana. Zina je ostarila. Ne, nije to. Izgledala je kao da ima svoje godine. Pre je samo izgledala mlađe, ali sada su se godine vratile. Lice joj je bilo upalo, imala je senke ispod očiju. Ramena su joj bila pogrbljena. Pogledala je Nađu i brzo skrenula pogled. Zdravo, Zina, rekla je Nađa mirnim glasom. Zdravo, odgovorila je i prošla. Bez osmeha, bez zahteva. Nađa se je popela u svoju sobu i zatvorila vrata. Pritisnula leđa uz njih. Osjećala je praznoću u grudima, ne od slabosti, već olakšanje, kao posle duge bolesti, kada temperatura konačno padne i možeš samo da ležiš i dišeš. Konac na njenom zglobu ostao je na mestu do početka marta. Nađa ga je tog jutra pronašla na jastuku pored ruke. Sam se odvezao. 7 čvorova. Pozvala je tetka Veru. Palo je, rekla je kratka. Pa to je sve, odgovorila je tetka. Sada zapamti glavnu stvar. Nije bio problem u solju ili šibicama. Problem je bio u tome što si dala bez razmišljenja. Kome, za šta i zašto. Ljubaznost bez granica su otvorena vrata. Svako može da uđe. Nađa se setila. Proleće je te godine stiglo rano. Do sredine marta sneg se već topio. Ptice su cvrčale ujutru, ali se je trčala po dvorištu bez šešira, a Nađa je nije grdila zbog toga jer je devojčica ponovo bila zdrava, rumenih obraza i glasna. Sada je crtala ne samo mačke, već i zmajeve. Neša je izlečio leđa, ili bolje rečeno, leđa su mu sama prestala od sebe. Počeo je da se vraća kući sa posla sa osmehom. Ponovo su razgovarali uveče, pili čaj, gledali filmove. Obične stvari koje su nekada smrtno dosađivale Nađi, ali sada je cenila svaki njihov sekund. U aprilu Zina se iselila. Nađa je to saznala od svojih komšija iz prizemlja. Vidjeli su selidbene radnike kako iznose nameštaj. Zina je otišla rano ujutru bez pozdrava. Stan je bio iznajmljen mladom paru sa psom. Nađa je stajala na balkonu i gledala kako se kombi udaljava niz mokru ulicu. Nije osjećala ni bes, ni trijumf, samo olakšanje i lekciju koja će joj ostati u sećanju zauvek. Mnogo je razmišljala o tome šta se desilo posle. Pokušala je sve da shvati. Da li je to bio pravi misticizam ili psihologija? Možda je Zina jednostavno bila energetski vampir, ne veštica. Možda su sve slučajnosti bile samo to, slučajnosti. Ali kosa na voštanoj figuri, stvari na poslužovniku, obrazac. Zina je došla, Nađa je pala. Tetka Vera je govorila, ne traži objašnjenje koje će te smiriti, traži ona koja će te zaštititi. Nađa je prestala da daje stvari iz kuće bilo kome, ne zato što je postala pohlepna, već zato što je naučila da razlikuje. Postoje ljudi koji traže jer im je to potrebno, a onda postoje i oni koji traže da uzmu. Razlika nije odmah očigledna, ali ako se bolje pogleda, ogromna je. Oni kojima si potreban, uzmu ga i odu. Osjećaju se neprijatno, vraćaju ga čim im se pruži prilika. Ne pitaju te o tvom životu sa sjajem u očima. Oni koji ga uzimaju vraćaju se ponovo i svaki put žele nešto drugo i gledaju te, kako je Alisa rekla, kao da su gladni. Deca vide šta odrasli kriju iza ljubaznosti.
Posle ovoga prošle su godine, Nađa ima novi posao, dobila je unapređenje, Alisa ima 7 godina i krenula je u 1. razred. Već slika zmajeve uljanim bojama. Neša je kupio auto. Vikendom idu u posetu tetki. Alisa pomaže u hrani pilića. Nađa drži onaj konac u kutiji. Ne kao talisman, već kao podsjetnik. Ponekad se probudi rano ujutru i sluša. Tišina, normalna tišina, bez težine, bez kese na grudima. Samo jutro, samo kiša na polju, samo život koji je ponovo njen. Okačila je bakino pravilo na frižider, rukom napisano na malom magnetu. Ne daj so od kuće posle zalaska sunca, ne uzimaj hranu od zavisnika. Alisa je pitala šta to znači, a Nađa je odgovorila: kada porasteš, reći ću ti. Ali iz ćerkinih očiju bilo je jasno da je već razumela. Ovo je bila Nađina priča, ali možda je i vaša. Da li ste ikada osjetili neobjašnjiv umor posle susreta sa nekim? Da li vam se život odjednom počeo raspadati bez vidljivog razloga? Obratite pažnju na znakove i zapamtite, ljubaznost bez granica su otvorena vrata. Svako može ući. Napišite u komentar ispod ako ste imali slično iskustvo i ne zaboravite da lajkujete i podelite video sa prijateljima i dragim ljudima, kako biste i njima možda otvorili oči. Ko zna?